Skoču slobodno, nije visoko. Nemoj, bit će sve u redu. Ojde, svi se skoči, šta ti je, možda znaš da letiš. Derpe, a? Kako imate stolicu? Evo ovako, to je kao kamen, ja grudnjak uopšte ne nosim, savo. Sledeći. A vi... spremate za idem. Mislim da ovoga treba izbaciti iz bolnice. Niste razgovarali možda usput? Jesmo. Jeste? Jesmo. Šta kaže dedica, a? Pa nako, deda, ko deda. Jel ti rekao kako je to biti mrtav? Nije. A šteta, treba će ti.